Izvestite, već ima dve točke avans. Rezultatate 6-4 za tjah, a pomestata sa Marija i Cecu za vojnite i Tatjana i Žoro za izvestite. Gotovi li ste? 3, 2, 1... Počet vete da drpat, ženite se na salovete. Marija, Tatjana, da vidim kako ćete spravljati. Marija, Tatjana stiga prva. Marija se bavi. Tatjana već se kače vrhu platformata. Šte poče vseki moment da izdrpa ključa. Marija se bavi. Tatjana može da se kači vse ošte. Tatjana je mnogo pobrza. Marija ima mnogo zatrudnenja. Za malo da padne moreto, pa će ja se kačam. No predinata na izvestite je dosta goljama. Treba dosta da navaksa Marija da uspe da uspobodi Cecu. Žoro već je skače u vodata. Spodene i napredva kam gredata, kam prepjastijata. Cecu vse ošto je na platformata, Marija ne može da ga ključi, već je to iskače, da im sega da će da pravi sprint kao jedin istinski futbolist. Žoro minava pre storoto, pre streto prepjasti i već ćete sabere ringovete da započne da strelja. Vojnite tuka, Cecu ima nužda od pokrepa. Žoro započne da strelja, ne uspjava od prvi opet. I dve topke za Žoro, tri topke za Žoro, Cecu vse ošto je uspjava, jedna topka za Cecu. Žoro, sabira njegovite ringove, Cecu što tako. Dve topke za Cecu. I Žoro uspjava. Šest sa dola, veće pričervenite. Cecu sve što resetava, tuka imame napraženje. I da, padaka, dve, tri topke pri Cecu. Stavljava samo tri, četiri pri Žoro. I sada su tri pri Žoro, to ima ošte ringove. Da, dve veće, dve na dve. Jedna samo Žoro, jedna na Cecu, da im ko stane, da išu dve. Ne, Žoro se popeda. I Žoro uspjeva, točka za izvestite! Jedna mnogo dramatična bitka. Rezultat je 7-4 za izvestite. Bravo!